Ovo je sneg koji je pao kod nas u Starčevu, znači još juče je pao. I čisto je snimim klip pao sneg kod nas u Starčevu. Bog me, napadao je, samo nek pada. Još juče je pao. Pre su kola bila zamrznuta. Malo iza su zavijana. I eto. To smo mi malo očistili. I eto. Sneg. Da vidimo kako je kod komšije i ove. A ga Bobi. Njemu nikad nije hladno. Ova radi.